Zove vas ljubav naziv je ovogodišnjeg koncerta Hora Doma kulture. Učestvuju Hori Horić, ženska pevačka grupa Doma kulture, etnogrupa Gugutće, grupa Pilići i deo orkestra Doma kulture Pirot. Tako da će svi zajedno negde uh, u stvari pevati. Imamo nekih sat vremena programa sa raznovrsnim repertuarom koji je usmeren kao što se i sam koncert zove Zove vas ljubav ka nekakvim ljubavnim uh, vrednostima. Mi se svakodnevno pripremamo kroz naše probe, hor, sa horom se viđamo tri puta nedeljno, sa dečim horom dva puta, sa grupama po dogovoru, ali znači svakodnevno imamo te pripreme i negde od septembra do ovog nekog prolećenog perioda mi radimo na pripremni ovog našeg najvažnijeg događaja tokom godine, tako da sa radošću i očekujemo da u petak nastupimo pred pirotskom publiku. Predstavit će se numerama koje odišu ljubavlju, a u pratnji Narodnog orkestra Doma kulture. Ono što želim da kažem jeste da će koncert negde biti više zabavnog nego nekakvog povučnog karaktera. Kao što sam rekla, promovisat ćemo ljubav, ali ne samo onu ljubav između, da kažemo, Uh, um, muškarca žene, nego uh, više su tu neke porodične vrednosti, uh, ljubav prema domovini, uh, ljubav prema nekim strastima kao što je na primer, muzika, tako da repertoar je raznolik, ali uglavnom usmeren ka nekoj uh, vrsti ljubavi. Hor Doma kulture imaći nastup u susednoj Bugarskoj od 12. do 16. juna. Idemo na jedan festival koji se zove Černomorski zvuci uh, u gradu Balčik. Um, izuzetno lep festival uh, sa puno različitih radionica, horova, dirigentima uh, i tamo ćemo se predstaviti uh, kako muzikom iz Srbije, ali tako i imamo i neka dela koja su iz Bugarske u Makedonije. Uh, I ono što je za mene značajno je to da je hor, posle nekoliko godina, ponovo, da kažemo, ide na neku od turneja. Koncert Zove vas ljubav je 31. maja u sali Doma kulture. Počinje u 19 sati i 30 minuta, a ulaz je besplatan.